Pa sam imao Supreme Nexus ovde, iz početka nisam teo da pravim video, a ovaj prodaj, al ajde, pošto mi stižu svaki dan poruke, kada se desi prodaj rune, kada će razbude, i onda rekao, ajde, napravit ću, nema veze. Uglavnom, ništa bitno, ništa veliko, samo League of Legends cijeli na osnovu početka sezone 5, želi da vas nagradi, tako što možda one koji su skoro ne levelovali account ili nisu možda prekupovali rune, nisu im trebale, šta će ti rune u bronzi i tako to, pa su otvorili jeli, ovu rasprodaju gde prodaju rune pageve, rune, imaju XP, IP boostovi i ako hoćete da promenite ime za novu sezonu, jeli, da ne budete glupi konj 1, 2, 3, već da promenite u neko stvarno cool ime. Tako da idemo od početka. Znači, rasprodaja počinje danas. Znači, danas je krenula, već radi, ujutro 9, pa do, možda sinoć u 12 radi, nisam siguran, ali do 27. januara u 9 sati ujutru. Znači, 27. januara se završava, posle toga vraćaju se cene na stano. Prvo što možete da kupite jeste dva rune pagea po ceni jednog. Znači, za 6300 IP-a kupite dva rune pagea. Isključivo je bitno da nisu tamo u rune pageovima ova promocija, već je u bundle tabu. Znači, kliknite na bundle tama kad uđete u vaš LoL klijent i onda vam izbaci ovu promociju. Znači, date 6300 IP-a, dobijete dva rune pagea, iskreno mislim da se ovo isplati. Ja sam prošli put kad je bila rasprodaja kupio jedno 6 komada, tako da sad ne moram. Onda, sve tier 3 rune su na prodaji. Znači, sve rune jeli, koje vam trebaju na kraju APA, debel, gluposti, imate onaj video moj kako podesiti rune i dalje aktualan, tako da jeli, ako nemate rune za sve pozicije, kupite, jeli, mislim da se jako isplati kupiti dobre rune, ko zna zašto će vam zatrebati da krenete igrati neku sledećeg heroja, sad pogotovo 30% je dosta fin popust, nikad nisam vidio da su rune nekad bila na popustu, tako da se možda ne sećam, ali ovo je jako fin popust, tako da ako nemate rune za neku poziciju, nešto, imate nešto ušte kao najpija, verujte mi, bolje kupite rune nego nekog heroja. Dok su na rasprodaji, jeli, 50% boostovi, ovo niko ne kupuje, ovo se prodaje za RP, ali eto, ako neko baš levelo account, ima par na bacanje, hoće da kupi XP boost ili IP boost, može slobodno to da uradi, 50% je popust, pa navalite. I ako hoćete da promenite ime, popust je pola, ali popust je samo za RP. Znači, mislim da nije popust, ne važi za IP, već samo za RP. Znači, košta 11.000 IP-a ili 1200 RP-a, međutim sad je 1300 RP-a, sad je 650 RP-a, tako da za 650 RP-a možete da promenite ime. Inače, ovo vam traje do 27. januara, do tad navalite. Iskreno, stvarno bih vam preporučio još jednom da kupite rune pageve ako nemate, da kupite rune, jer nikad vam se neće ukazati bolja prilika nego sad, možda na početku sledeće sezone, ali to je to, tako da neću smarati, ako niste još pogledali one klipove, izbacio sam listu najjačih heroja i savete za početak sezone 5 LoL akcije 5, pa pogledajte jeli, ako niste još počeli da igrate rank, ako jeste, onda ode mast u propast. Tako da to je bilo to za ovu rasprodaju, navalite, kupujte rune i mi se vidimo u nekom sledećem klipu, pozdrav!